Ićić Zoranđić. Član 13 se bavi izmenama u članu 35 stav 1 tačka 1. Kaže, posle reči dodelu ugovora dodaje se zapeta odnosno okvirnog sporazuma. Da pokušamo da to bude jasno i onim retkim gledalcima koji prate ovu sednicu, tiče se pregovaračkog postupka. To znači kad ne mora da se sprovodi licitacija, nego može da se uđe u direktne pregovore. Tu se pojavljuje s neba okvirni sporazum kao pravna mogućnost. Ja bih voleo da ministar, kao što mi nije objasnio onom za član 7, ako se dobro sećam, gde smo apsolutno našli precizno da se izmenama zakona kvari dobro staro rešenje i novim rešenjem stvaraju uslovi za korupciju, da mi objasni kako se neposrednim pregovaračkim postupkom može da dođe do okvirnog sporazuma, u kojim slučajima se primenjuje okvirni sporazum, da mi da jedan primer za to, ali ima veze sa javnom nabavkom. Hvala. Podnosioci su još Janko Veselinović, izvolite.